Snovi o odrastanju. Možeš li, molim te, malo da se pomeriš? I šta je sa vama? Pokušavam malo da odspavam na tepihu, ali kao što vidiš, jedan pas koga neću da imenujem se mnogo raširio. Pa, Flekica je stvarno zauzeo ceo tepih. Ha, ti si problem Flekice. Ali ti si isto Perlice. Da, tačno tako. Šta? Šta si rekla? Oboje postajete sve veći. I zato nema dovoljno mesta na tepihu. Svakim danom postajete sve veći i bolji. I ja isto. Ali meni se sviđa kakvi smo bili pre. Naročito ti. I meni. Ali ne mogu zauvek da ostanem dete. Ne možeš? Zašto? Svi moramo da porastemo, Perlice. I to je vrlo uzbudljivo. Kada porasteš, otvara ti se ceo jedan novi svet. Jer jednog dana mogu da idem da nađem posao. Kakav posao, Jagodice? Ne znam. Još uvek. Ali radit ću nešto važno. Pomagat ću da se nešto napravi i popravi. Pa nikad nisam tako razmišljala. Možda to i nije tako loše kad odrasteš. Biće divno. I ja jedva čekam da se to desi. E sad, vidite one male zvezde pored malog medveda. To se zove krovnikus, džinovnikus, velika krofna. A tamo kod velikog medveda to se zove konstelacija velike šećerne trske. To je baš interesantno, Medena. Kako ti znaš sve te stvari? O, ima puno knjiga o zvezdama, zvezdama i još zvezdi. Obožavam da čitam o zvezdama i svemiru. Možda ćeš biti astronaut kad porasteš? Da, možda. Možda jednog dana odemo gore i vidimo sve te zvezde. Kako ti kažeš, Medena? Pa mene nećeš uhvatiti tamo gore kod zvezda. Ja ostajem ovde. To je moja budućnost. Šta misliš, šta je tvoja budućnost, Lano Banano? Mislim da bih želela da budem umetnica kad porastem. Hoću da pravim slike koje će u ljudima stvarati razne osjećanja. Kada se osjećaju loše, moje slike će ih raspoložiti i nasmejati. Jako lepo razmišljanje, Lano Banano. A ti, Pomarančice? Ja želim da budem zoolog. Hoću da proučavam životinje u divljini. Hoću da pomognem u spasavanju mesta na kojima žive i brinuću se o njima. To je jako lepo, Pomarančice. A ti, Jagodice? Nisam još sigurna, ali možda nastavnica? Čekaj, čekaj. Znam šta hoću da budem. Kada porastem, želim da budem jako bogata i da živim u velikoj vili. Želim da imam najviše lutaka i pepermin bombona na svetu. To su stvari koje želiš da imaš, pepermin. Ali šta želiš da budeš? Pa, želim da budem bogata. Ja hoću da budem astronaut. Napravit ću svemirski brod i letit ću po svemiru. Eto je opet. Glava u oblacima. Maštanje je zabavno, ali to je sve smešno. Nikada nećeš stići do zvezda. Možda i hoće, Peppermint. Nikad se ne zna. Ja samo znam da mi se spava. Vidimo se kasnije. Vidimo se sutra. Laku noć, Peppermint. Laku noć. Gledajte svi. Ne mogu da verujem šta smo videli. Neverovatno. To znači da će nam se svaki večerašnji san ostvariti. Wow, to je bilo neverovatno. Mogli bismo sutra da idemo na piknik pored reke? Zvuči super. Idemo. Ja ću doneti sandviče. Ja ću da napravim salatu od jabuka, naranđi, breskvi i kruški. A šta ćeš ti, Medena? Možda možeš da napraviš onaj svoj čuveni medenin punč? Ha, o da, naravno, bit će spreman. Nađemo se kod Jagodicine kuće koje danas. Zvuči savršeno. Vidimo se. Reći će i Peppermint. Vidimo se ujutro. Laku noć, Medena. Medena? Biće dugačak put do tamo, Jagodice. Da, biće. Pitam se da li stvarno mogu da stignem do tih zvezda. Ako nastaviš da veruješ u to, onda mislim da možeš. Laku noć, Medena. Laku noć, Jagodice Bobice.
ako hoću da odem u svemir, moram da konstruišem raketu. Kao što kaže naša jagodica, moraš da se trudiš i da veruješ i uspećeš. Znam! Gledaj ovo, Čoko. Prvo ću da napravim maketu. Ako to uspe, onda ću da napravim veliku raketu. Vidimo se! Puno posla. Moram odmah da radim. Gde je ta medena? Trebalo je da stigne pre sat vremena. Bolje da idemo da proverimo jagodice. Da, možda si u pravu. Aha, stižete u pravi čas. Za šta medena? Trebalo je da... Upravo sam završila ovu maketu, a sada ću da isprobam. Pa, idete li? Ili ne? Pa, idemo. Ne može da škodi. Bolje nađite neko bolje mesto za stajanje, za svaki slučaj. Za kakav slučaj? Ako budemo imali sreće, nećemo saznati. Pođite sa mnom. Nešto mi govori da je bolje da je poslušamo. Jeste li spremne? Da, valjda. 5, 4, 3, 2, 1 i poletanje! A? Nije. Šta? Šta se dešava? Medena, uspelo je! Uspela si! Čekajte svi! Odletim u svemir. Rekla sam ti da je to smešna ideja, zar ne? Letenje u svemir, ma daj. Ne brini, Medena. Uspećeš ti to. Ako nastaviš da se trudiš, Medena. Peppermint je u pravu. To je smešna ideja. Ne znam mnogo o raketama, Medena, ali znam ovo. Snovi su jedna od stvari od kojih ne smeš da odustaneš. Pa, to je lepo, ali moj san se upravo raspršio. Postavila si veliki cilj, Medena, ali moraš da nastaviš da se trudiš. Da sagraderim, trebalo je više od dan. Al kamen po kamen, ispunio im se san. Strpi se još, strpi se još, ne grizi sada toliko. Strpi se još, strpi se još, pronaći ćeš se svoj pravi put. Neki su hteli krilima da obiđu svet, korak pokazali su šta je let. Strpi se još, strpi se još, kontrole nismo nikad van. Strpi se još, strpi se još, postarit će se i tvoj svaki san. Ako ti kažu da to teško je, ne očajavaj i uspeće. Još malo samo sačekaj, toga je strpljenje svaki dan! Upravo si, jagodice, mogu da učinim da ovo uspe, znam da mogu. I ja znam da možeš. To! Znam kako će ovo uspeti. Poželi mi sreću. Medena! Juhu! Medena!
jagodice, došla si da mi pomogneš? Pa da, ali... Dobro razmišljaš, dolazi vamo. Jaoj! Mislim da je to to. Izgleda predivno, Medena. Nego šta? Slažem se. Kako ćemo da je sklonimo odavde? Lako, pomoću mog sistema za otvaranje garažnih vrata. Jako dobro. Tako je, uspjela smo. Bolje da je natovarimo da bismo mogli da poletimo pre ručka. Medena, idete li? Jesmo li spremne? Mislim da jesmo. Onda idemo. Jesu li se svi uvezali? Da. Ja sam spremna. Ja. Onda krećemo na put. Polećemo za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jupi, jupi, jupi. Ovde nema gravitacije. Možemo da lebdimo kao baloni. Jagodice, gledaj, ja letim. A? Šta je to? Ne znam, ali nije zvučalo baš dobro. Hej, nema razloga za brigu. Ti zvuči se savršeno... normalni. Pogledajte te zvezde. Sve to nije prelepo. Još uvijek ne mogu da veram da smo ovde. Ni ja. Peppermint Fizz, šta ti radiš ovde? Proveravala sam raketu. Da bih se uverila da ste bezbedne, a vi ste poletele pre nego što sam izašla. Sva sreća da imamo mesto viška, za ovo putovanje treba će ti svemirsko delo. Izvoli. Nisi valjda pokvarila motor, Peppermint? Ha, ako nešto ne valja sa motorom, ja nisam za to kriva. Bolje da proverim. Vidiš li šta se dešava, Medena? Sandvič sa puterom od Kikiriki i Peppermint bombonom. Sigurno iz moje kesice sa užinom. Ej, pogledajte tamo! Šta je to, Medena? Ako se dobro sećam iz svojih knjiga, to je planeta Bobijanaca. I približava se! Stavite pajeseve! Gledajte! Imam utisak da više nismo u Jagodogradu. Nećemo stići daleko sa ovom Peppermint bombonom u motoru. Nećemo imati snage za poletanje. Misliš da bit ćemo zaglavljene ovde zauvek? Sigurna sam da će Medena smisliti nešto. Zar ne, Medena? Možda, ali samo možda ovde ima nešto čime mogu da popravim motor. Pa šta onda čekamo? Hajde da počnemo da tražimo. Ko je to bio? Nisam ja. Nijam. Ja ništa nisam čula. E, to sam čula. Šta god da je, mislim da dolazi odande. Iza onog brda. Oprezno, ja.
čudice bobice. O, pogledajte. To su sigurno bobijanci. Baš su slatke na neki svemirski način. Pitam se da li su druželjubive. Mama! Koko, koko, koko. Koko. Pa, izgledaju druželjubivo. Ej, zdravo, mališa. Koko, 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 koko. Imaš novog drugara, jagodice bobice. Pitam se šta rade u ovoj rupi. Znate, pa malo deluje kao gnezdo, zar ne? Ali, ako je to gnezdo, to onda znači da su ovo, bebe? Moja beba! Oh-oh, to je sigurno njihova mama! Tako, samo spuštam dole vašu bebicu! Mama, mama, mama! Imaš li ideju šta da radimo, jagodice, jer meni lično ništa ne pada na pamet. Jedničak. Možda mogu da i pomognem, to jest njemu, ili šta god to bilo. Zdravo. Mogu li te pogledam, mališa? Da, mojim te. O, zgazio si na kamenčicu. Povredila si moju bebu! Ova mu se zabila u nogu, to jest njoj. Da god to bilo. Baba ti! Mama! Jipi! Jagodice, mislim da imam jednu ideju. Kada mi uđemo, vi bacite raketu visoko u vazduh, važi? Važi. Ne shvata, Medena. Zašto? Ako izađemo iz gravitacije, trebalo bi da imamo dovoljno snage motora. Hvala, drugarice. Ne. Hvala vama. Čekaj. Zbogom, mali bobijancu. Idemo, jagodice. Baba! Zdravo! Jedan, dva, tri! Dobro, usmirila sam nas ka Jagodogradu. Drži ritam, drži korak, stvari nek se postave. Misli bolje, misli brže, nek se snovi ostvare. Pravi tom po tom, ljudi su opereni talentom. Muziku pravi dan po dan, osjetio ken po sunčan dan. Nemoj da misliš da ne možeš to, samo je bitno da pokušaš. Pokušaj bolje, pokušaj više, vidi se sad u nebeski led. Samo razmišljaj o tome, razmišljaj i pred tobom je ceo svet. Pravi tom po tom, ljudi su opereni talentom. Muziku pravi dan po dan, osjetio ken ko sunčan dan. Nemoj da misliš da ne možeš to, samo je bitno da pokušaš. Muziku čuješ iako nije odsvirana. Sliku vidiš iako nije slikana. Iako nije dobro, ne odustaj lako. Bez tebe ne idemo nigde. Muziku pravi ton po ton, ljudi su opereni talentom. Muziku pravi dan po dan, osjetio ken ko sunčan dan. I nemoj da misliš da nećeš uspeti. Pokušaj.
je bio sjajan, ali drago mi je što sam kod kuće. Kakva avantura? Hvala, Medena. Hvala, Medena. Medena! Ej, Medena! Medena, ajmo! Što je bilo? Kasno je, moramo kući. Kući? Mi jesmo kod kuće. Idemo našim kućama, Medena. Zaspala si. Ali gde je moja raketa? Šta? Znate, veliki svemirski brod koji nas je odveo do planete Bob... Izgleda da sam to samo sanjala. Bio je divan san, Jagodice Bobice. Znaš, napravila sam raketu i svi smo otišli na jednu planetu gde žive neverovatna bića. Možda jednog dana ostvariš taj san? Misliš? Ajde da se dogovorimo. Ti ne odustaj od svog sna, a ja neću od svog. Ostvarit ćemo ih korak po korak. Dogovoreno, dogovoreno, Jagodice Bobice. Počet ću sa malom maketom rakete i ako ona poleti, napravit ću jednu veliku i svi ćemo da putujemo. Šta misliš, Jagodice Bobice? A? Šta misliš? Mislim da zvuči kao jako dobra ideja. Vidiš, Perlice, imati san i truditi se da se on ostvari, to je deo odrastanja. Sve je to jako lepo, Jagodice, ali mi ne pomaže da nađem mesto za spavanje. Flekice, pomeri se! Vidiš li to? Neće da uradi šta sam mu rekla! Nisi ga lepo zamolila, Perlice? Briga me da budem fina! Hoću samo da nađem mesto za spavanje! Da li dalje ćeš dogurati ako lepo zamoliš? To je otkrila i Peppermint Fizi ne tako davno. Zdravo, Jagodice. Jesmo li zakasnile sa sajam karijere Jagodograda? Nismo još, ali ako ne požurimo, zakasnit ćemo. Pa idemo onda. Zdravo, borovničice. Gledajte, eno šljivice puding. Hej, limunadice. Lepo što te vidim. Pogledajte ove zanimljive štandove. Nisam znala da ima toliko raznih poslova u ponudi. Da, da, sve je to jako lepo, ali kakve to veze ima sa nama decom? Pa, to je prilika da vidimo različite stvari koje možemo da radimo kad odrastemo. Kao ovo. O, to je posao za mene. Baš je super biti vatrogasac. To je jako dobar način da se pomogne ljudima, Medena. O, pogledajte, tezgo za medicinsko zanimanje. Mogu li ja dobijem brošuru? Hvala. Vola bi da budem doktorka kad porastem. Potpuno mogu da te zamislim kao doktorku pomaranđice. Hej, a tamo je posao za mene. Naravno, restoransko poslovanje. Zdravo, možete li da mi kažete kako da otvorim svoj restoran? Nisam znala da postoji toliko različitih zanimanja. Jedva čekam da budem dovoljno velika da imam posao. Pa, zašto da čekamo? O čemu pričaš, Jagodice? Možemo da se pretvaramo da imamo poslove koje želimo kad porastemo. Na nekoliko dana možemo da budemo vatrogasci i doktori i sve. Da, to zaista zvuči zabavno. Meni zvuči veoma dobro, zabavno. Dobro, onda ćemo tako. Biće super, vidjet ćete. Bićemo sve što smo ikada želele. Ono što bih htjela da budeš i da radiš, samo tebe čeka, al nemoj da se hladiš. Ono što bih htjela da budeš i da radiš, samo tebe čeka, al nemoj da se hladiš. Možeš da budeš pisac ili knjurac, ili glumac. Možeš biti pekar ili mesar, ili cvećar. Vozač kamiona ili aviona, ili od vagona. Ono što bih htjela da budeš i da radiš, samo tebe čeka, al nemoj da se hladiš. Ono što bih htjela da budeš i da radiš, samo tebe čeka, al nemoj da se hladiš. Kajar ili slikar, poznati antikvar, na pijaci paprika. Možeš biti vodoinstalater ili pak dizajner, ili za tenis maher. Sladole da praviš, za red da se javiš, životinje da paziš. Ti je idealno, znaj. Kako vredan si, imaćeš svoj raj. Ono što bih htjela da budeš i da radiš, samo tebe čeka, al nemoj da se hladiš. Ono što bih htjela da budeš i da radiš, samo tebe čeka, al nemoj da se hladiš. Ono što
budem, hoću da budem vatrogasac. Ja ću da budem doktorka. Mislim da ću da otvorim restoran. A ja bih voljela da budem nastavnica. A ti, Peppermint, šta ti želiš da budeš? Pa, ono što stvarno želim je da budem šef. Ha? Ja želim da budem gradonačelnik Jagodograda. Šef svega. Da, to sam ja. Može li ona to da bude? Pa naravno, što da ne? To! Da vidimo. Trebaju mi viljuške, kašike i noževi i tanjiri i... O da, salvete! Hvala, vanilice! Moje požarna kola su spremna. Šta misliš, veverice čokoladice? Vatrogasna, volonterska brigada Jagodograda je spremna za rad. Hoćeš da budeš član moje vatrogasne brigade? U redu, marmeladice. Ovo će biti mesto za pregled. Gde ću pregledati svoje pacijente, a ovde ću da ih merim. Skoči na vagu, marmelado. Izgleda si teška. Skoro isto kao mrvica keksa. Kako ti se sviđa moja učionica, Medena? Izgleda sjajno. Hoće li te svi učenici zvati gospođica Bobica? Ne, ludice. Jagodice je sasvim u redu. A sada kad sve moje drugarice imaju posao, vas dvoje ćete biti moji prvi učenici. Škola? Ne bih rekla. Imam ja druga posla, kao na primjer puno spavanja. Čak i ako te ja jako lepo zamolim i kažem molim te Perlice, dođi sa nama u školu. Pa, kad si već tako rekla, mogla bih da probam. Oduševit ćeš se školom, Perlice. Pitam se ko će mi biti prvi posetilac. Jedva čekam da počnem da radim kao počasni gradonačelnik Peppermint. Uz ovoliko poklon Peppermint bombona, verovatno ću imati čitav red posetilaca. Plus moći će da osete divan miris Pepperminta. Nešto lepo miriše. Baš onako minti. Moje omiljeno. Medena! U redu, u redu. Možda je bolje da pustiš da doktor pogleda to. O ne, nemam vremena za to, previše sam zauzeta. Trebaće nam sekundu, Medena. Čak i nama odraslima treba doktor. Ne brini, čujem da je ova doktorka jako nežna i fina. A u čemu je problem ovde? Medena je povredila palac. Daj da pogledam. A, da. Viđala sam ovo i ranije. Mi doktori to zovemo Bubu. Pođi sa mnom, molim te. Šta ćeš da radiš, doktorka? Nećeš valjda da... Ne, stavit ću zavojne taj prst. Tako. Osjećat ćeš se lepo kada prestane te boli. Pa pita je sama. Doktorka, vaša pacijentkinja pita da li može da dobije nalepnicu. Naravno da može. Kogod lepo pita, dobije nalepnicu. Hvala, doktorka. Pa gde su svi? Zašto ne dolaze kod mene za pomoć? Ili recepte, ili bilo šta? Ipak sam ja gradonačelnik, a gradonačelnik je šef. Ja sam glavna, ja treba njima da kažem šta da rade. Jel da? Jel da? Moram da sazovem sastanak odmah. Pažnja, ovo je zvanično. Sastanak je sada u toku, predsedava časna gradonačelnica Peppermint. Verovatno se pitate zašto sam vas sve pozvala ovde. Pa da, pomalo. Malo. Pravo si. Tačno. Kao gradonačelnik Jagodograda, što znači da sam ja šef, odlučila sam da će biti promena. Kakve su to promene, Peppermint? Velike pomorandžice. I to puno njih. Počet ćemo sa parkom. Šta fali parku? To je divno mesto, zar ne? Ali bit će još bolje kada postane... Trg Peppermint!
Stavit ćemo nove pepermint klupe i žbunje i novi podijum i statuu vaše voljene gradonačelnice. Pa, zašto bi park bio nazvan po tebi? Zato što je to moja ideja. A ja sam glavna, zar ne? Znači, sutra se svi sastajemo i počinjemo da radimo u cik zore, važi? Barem je mogla lepo da nas zamoli. Sastanak se raspušta. Ne mogu da verujem kako je razgovarala sa nama. Ne moramo da je slušamo, zar ne? Pa, ona jeste gradonačelnik. A gradonačelnik je glavni. O, čoveče, svašta, svašta. Dobro, da ne gubimo vreme. Hajde da radimo. Dobre, Peppermint. Šta prvo radimo? Prvo farbamo klupe. U Peppermint pruge. Zašto moramo da koristimo te boje? Zašto? Jer je Peppermint moja omiljena boja, a ja sam glavna. Eto zato. Kada završite sa tim, možete da počnete da sadite biljke Pepperminta duž puta. Zar ne želiš da zasadimo i neko cveće? Šta fali Peppermintu? To mi je apsolutno omiljena biljka. Samo sam mislila da... Dosta s predlozima. Bacite se na posao. Pa baš mi je drago da je ovaj dan konačno gotov. Obavile smo dosta posla, zar ne? Jedva čekam da pojedem finu toplu večeru iz Laninog restorana. Pa, bojim se da ćeš morati da sačekaš. Kako to misliš, Peppermint? Treba mi Lana Banana da napravi ovo. To je statua mene u parku, napravljena od bele čokolade sa ukusom peperminta. Koliko brzo možeš da je završiš? Čokolada unutra neće trajati jako dugo. I stopit će se ako bude toplo. A i bube mogu da dođu do nje. Svašta. Jednostavno mora da bude bela čokolada sa ukusom peperminta jer mi je to omiljena. Bolje da kreneš da je praviš. Trebaće nam puno bele čokolade. Ali što je za našom večerom? Žao mi je, ali treba mi ta statua odmah. Jer... Znamo, znamo, jer si ti šef. Baš tako. Medena. Pomorančica i jagodica već predugo sade pepermint. Prestani sa tim i idi da im pomogneš. A šta je sa binom i podijumom? Moraće da sačeka. Zašto vam toliko treba? Sklanjam svoj alat gradonačelnice, kao i uvek. Ali nema vremena. Trebate mi tamo da radite odmah. Dobro, kako ti kažeš. Peper, ovaj gradonačelnice, imamo mi svoje poslove, znate? Pa, da ste radile brže, bile biste gotove. Ali ona je gradonačelnica, a gradonačelnica je šef. Da, ali da li bi prava gradonačelnica toliko šefovala? Kakav je to miris? Miriše kao dim, peppermint. Gradonačelnica, pepe... Ne, pogledaj tamo! Zašto neko nije nešto rekao? Zovite vatrogasce! Zakasnile ste! Moja bina i podijum su izgoreli! Vi pokušavate da upropastite sve što ja napravim! Odlazim odavde! Možda treba da završim za danas? Idem da porazgovaram sa njom. Juhu, ima li koga? Kakva je to buka? O ne, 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 ne! Bubice, bobice! Moram nešto da uradim, ili ćemo izgubiti sve biljke u Jagodogradu. Treba mi pomoć, Peper, gradonačelnice. Bobice, bubice će sve uništiti. Jagodice, da nisi možda malo preterala? Ne, ovo je jako ozbiljno. Sigurna si da ne pokušavaš da zastrašiš ostale? Pa, da, jer ovo je stvarno strašno. Ako ne učinimo nešto, uništit će ceo Jagodograd. Dobro. Ako ćeš se osjećati bolje, reći ću tim smešnim bubicama da se gube. Hvala, gradonačelnice.
Dobro, slušajte bube. Ja sam gradonačelnica i svi me slušaju. Naređujem vam da idete odmah. Čujete? Šta se dešava? Obraća vam se gradonačelnica. Radite kako vam kažem. Na moj način. Jel jasno? Ne valja. Ne rade kako im kažem. Pomagaj! Pomagaj! Bubice, bobice dolaze ovamo, brzo! Jeks! O, čekajte! Samo ne pepermin! U pomoć! Jagodice! Jagodice! Moraš nešto da učiniš! Ta čudovišta jedu sve što ugledaju! Pojeli su sav pepermint iz mog dvorišta! Mislim da imam ideju! Hajde da pitamo ostale da pomognu! Ne moramo da ih pitamo! Naredit ću im da mi pomognu! Ali kad im narediš, to ne funkcioniše jako dobro! Biti vođa znači omogućiti da svi rade zajedno! Stvarno? Da, izgleda da si u pravu, Jagodice. Hajde da ih zamolimo da pomognu. Sjajna ideja, gradonačelnice Pepermint. Postoji jedan način da probamo da se otarasimo buba. Prvo, treba da skupimo sve biljke Pepermint u parku. Možete li da pomognete? Da li je to u redu sa vama, gradonačelnice? Naravno, samo mi pomozite. Molim vas. Hajde da rešimo to, važi? Moramo da ostavimo trag lišća peperminta koji će bube da prate, kao i uvek. Hajde, za mnom! Evo ih! Moramo da budemo brže! Ali jagodice, ponesite nam peper... Čekajte! Znam šta ćemo! Pođite sa mnom, molim vas! Naravno! Samo nam pokaži šta da radimo. Ako vole pepermint, oduševit će se belom čokoladom sa ukusom peperminta. Kako to misliš? Ali to je tvoja statua. Jesi li sigurna? Naravno da jesam. Brzo, uzmi. Molim te. Važi, gradonačelnice. Još malo pa stižemo, vodit ćemo ih preko starog debla, a onda ćemo ih zarobiti sa druge strane. Još ukusne hrane. Čujem ih, dolaze. Dolaze vamo, gradonačelnica. Oprezno. Brzo, hajde da se sakrijemo ovde. Dobro, dođite da mi pomognete. Požurite. Još čokolade, još čokolade, još. Žao mi je, morat ćete da napravite svoju. Želim nešto da kažem. Kao gradonačelnica celog Jagodograda, zvanično proglašavam da više nisam gradonačelnica. Ne treba vam neko da vam govori šta da radite, zar ne? Sad kad si spomenula, sasvim je u redu kada same odlučujemo. Žao mi je što sam se onako ponašala. Nisam bila dobra drugarica. Možete li da mi oprostite? Molim vas? Pa kad si tako lepo pitala, naravno da možemo. Nadam se da se neću tako ponašati kad porastem. Ne brini, Pepermint Fizi. Sve to deo odrastanja. Iz dana u dan. Kad porastemo, budemo velike. Sjetit ćemo se kad bile smo male i učile da zajedno rastemo. Najbolje je da porastemo ko velike drugarice.
ćemo se i družiti dok porastemo ko sve najbolje drugarice. Ljubazne i fine uvek bit ćemo, jer uslovi su to da rastemo. Kad porastemo, naučit ćemo sve, al potrebno je još strpljenja za taj trud. Smejat ćemo se ko bakice, držat ćemo se za ruke i sećati kako rasle smo mi zajedno, prave smo drugarice. Flekice? Možeš li, molim te, malo da se pomeriš da podelimo tepih? Hej, uspelo je! Tako je, Perlice. Uvek ćeš mnogo više postići ako se lepo ponašaš prema svojim prijateljima. I znaš šta? Mnogo je bolji osjećaj kad si fin. Da, a znaš još nešto? Šta, Jagodice? To znači da odrastaš. Znači da postaješ sve bolja i bolja. Svakim danom.